Čini mi se da nisam ni trepala, a već je stajao noć. Suhe dame sa kišnoj noći. Čini mi se da ga još nisam dobro ni videla, a već sam začula. Ovo je samo vaša noć, molim da sam na pođi. Čini mi se da nisam ni glasa pustila, a već sam se našla u njegovom zadovoljenju. Čini mi se da pustim se nisam ni videla, ali smo korečali zajedno, zadovoljeni, nasmijani. Čini mi se da nisam ni osjetila kada sam u srce dala. Od sebe sam imala njegovo i svoje sam ga zvala. Čini mi se, prošlo je 10 dana, a prođuše godine tri. Zajedno se radila smo sreći u našoj ljubavi. Čini mi se da sam sada sama, ostavljena jer da ne dođi, okova na njegovim rukama. I čini mi se da se kroz život ne mogu snaći bez tog slatkog osjeta.